Sine, pa posveti te sebi. Voli sebe, počni da se neguješ. Brini o tom svom nervnom sistemu, izbaci đubri iz sebe. I eto ti duhovnog razvoja. Moli se Bogu, moli se budi, Allahu, kome hoćeš, šta me briga. Ali se okreni k sebi, okreni se ka tom duhovnom, ka tom večnom.